Sad malo ja. Čitam nešto što sam napisala. Čisto da vam ilustrujem. Neka kraća priča. Dve tačke. Jebem ti ja i dom, i zdravlje. Odem juče kod lekara u pomenutu ustanovu da mi prepiše neki lek na recept kad ono ne može. Zašto? Zato što nam je pao sistem. Izmeri mi onda pritisak. Ne može ni to pokvaren moj aparat. Kažem, pa idi onda uzmi od drugog doktora kome nije pokvaren. Posle te poduke doktor stvarno ode i uze aparat na zajam da meni uradi pregled. Dobijem grdne neke upute zato što to ne mora kroz sistem da prođe. Ubacit će, kaže, kad se podigne sistem i dobijem da idem da čupam krv. Jutro se odem negde oko 7:30, stigne, sunce ti. Između 100 i 1000 ljudi je bilo nazočno i nervozno očekivalo da ga se prozove. Trudnice ulaze preko reda, to može. Ali i neki svakakvi drugi ljudi. Ja ćutim, neću da se rasanjujem bez veze i čekam. Kad li neki momak oko jedno 30 nešto godina dođe na šalter i sagne se, kaže, jo, jer drugačije ne biva, moraš da se sagneš. I reče, kako to nema smisla da se ulazi preko reda kad njegova keva čeka sa dijagnozom kancera, na šta crvenokosa sestra, to da je crvenokosa videla sam mnogo kasnije kad je na mene došao red, mrtva ladna reče da sve to što je ušlo preko reda ima dijagnozu kancer i neka bude strpljiv. Rekle to mirno, uzvučnik, da svi lepo čujemo, ja čula i sledila se. Posle sam se malo svađala sa ovom što vadi krv. Imala je zamerku na moje stajanje u redu, u neredu, nisam mogla da odolim, uprkos tolikim kancerima. Odakle nam toliki kanceri? Da li da pitamo svedočenog prijatelja naše zemlje, komesara Hana, ili da se ne rasanjujem, ne znam.